Minecraft, ali moram da preživim 24 sata na Megabox kutiji. Ljudi, dobrodošli svi u novi video danas. Nadam se iskreno da ću uspjet ovaj izazov. Na samom početku vi svi ostavite taj like, znači ajmo barem, 4344 lajka. Lupte subscribe, upalite zvonce, a pošto je ovo Megabox kutija i znate koji već igrice, razumiješ, sad mi dole u komentarima brzo napišite koliko ima legendary brawlera u toj igrici. Znači, kratko i jasno, a sad je vrijeme da krenemo. Znači, ja se nalazim bukvalno nigdje, mislim u oblacima negdje, ako padnem gotovo je. I iskreno, mislim, probat ću, ljudi, da ne zaginem nijednom, ali ako zaginem, mislim, ono, ne nikom ništa, razumiješ šta je, tu je tako da idemo vidi. Odmah sam dobio ender perle, ja ne mogu da vjerujem. Uuu, pa to mi reci, pa ovo mi je potrebno, eto. Što sam bio na jednom bloku, bio sam. Međutim, opet postoji šansa da ja ovdje lagano zaginim. Znači, idemo, širimo se. Bukvalno, ako budete htjeli, mogu i serijal da napravim od ovog. Sve je do vas, tako da... Šta je ovo bilo, braćo? Halo, jeste vidjeli ovo? Šta je ovo? I ja sad sam u problema, znači pošto nemam pikeksa moram ovo rukom da rušim, ali nema veze. Znači, gledajte video do kraja, bukvalno do samog kraja, da saznate šta će da se desi, razumiješ, jer stvarno nepredviđene stvari mogu da se desi ovdje, pogotovo zato što je ova Megabox kutija, znači, totalno onako luda i dropati i dobre stvari i loše stvari, tako da kao i u pravom Megaboxu, hoću srušiti ovo danas. Nažalost, ovaj Iron blok bi mi dosta pomogao, ali ja nemam pikeksa, znači treba mi pikeks, treba mi drvo, treba mi trava, treba mi svašta. Vidi ovo opet, ovo, halo, to vidi, ode mi ono, ali dobro, ne mogu ništa sa, opa, evo ga novi, dobro, jel ti mene zezaš, gledajte šta sam dobio, ljudi moji, op, i sad nestade, tako je. Dobro, možda ovo zapravo i nisam trebao ovdje da postavim ovaj beacon, zato što mi samo smeta, tako da ću da ga srušim. Dobro, i ajmo sad još malo da se proširimo, znači ajmo polako, joj, treba mi, brate moji, vune. Iskreno, treba mi vune i treba mi drva kako bi ja mogao onako, mislim, kako bi mogao sve napraviti krevet i kako bi prespavao, logično. Tako da, pošto noć, ljudi moji, u Minecraftu pada brzinom svjetlosti, vidi ovo, još ovog čuda. Dobro, bitno je da sam se ja malo proširio ovdje i automatski mi je lakše, znači lakše mi je da se krećem, i dosta mi je ovo pomoglo. Super, imamo ovdje, znači, za vid, dobar. E sad treba mi, znači, crafting table, ne valja. Ne valja, postavi ovaj blok iznad i moram sad ovu rukom da rušim. Ljudi moji, znači spasio sam se bukvalno za dlaku. Da ne znam, mislim da nisam znao da će ovo nešto da mi padne na glavu, definitivno zaginuo, tako da uspio sam da preživim nekim čudom, ali vidjet ćemo sad šta će sljedeći da bude. Ajde, ovo hoću srušiti danas, što je najgore, imam posle ovog iron bara, imam još jedan iron bar da srušim i to sve rukom moram, eto vidite vi. I neko će reći lakše, mislim lagano ti je, razumiješ, gdje je lagano, Roki, pa de, probajte vi, pa probajte vi koji kažete da je lagano, pa nije lagano 100%, ali ja ću da se potrudim da mi bude lagano, ako me razumijete. Znači, lajkuj video ukoliko još uvijek nisi. Ajmo lagano, ajde, molim te danas ovo, halo. Ma vidi, halo. Ajde, bila, požuri, čovječe, pa što ne mogu malo brže rukom ovom da kopam. Pa ja ne mogu da vjerujem. Pa zamislite, ljudi, joj, ovako moglo i da me spunuju u bedroku. Znači, to ne valjalo nikako, tačno da se pojavi bedrok oko mene. E sad, dobio sam, znači, neke ove bakete, to jeste kofe. Znači, kofa s vodom, možda da je čak odmah postavim, jer u slučaju da nešto se spunuje i da me, kako se zove, odbaci ili baci sa platforme, da mogu da preživim, molim te, mač, dobro, to je to, mač, kakav je, šartes jedan, dobar, ne velja ništa, ali ne vezi, opa, evo još blokova, ma treba meni crafting table, znači, nadam se da će dobiti taj crafting table, ili barem neko drvo, opa, leveli, kupić, koliko levela, 10, dobro. Znači, 10 levela, ajmo dalje, ovo ne valja. Šta je ovo puklo, mila ti moja majka? Halo, vidi ovo opet iron block, pa ja ne mogu da vjerujem, pa ja ne mogu da vjerujem, braćo. Znači, idemo, koliko mi je samo ovo zanimljivo da radim, znači, da igram i da otvaram ovaj mega box u Minecraftu, ja vama ne mogu da objasnim. A i također vidio sam da ste onaj video baš dobro podržali, tako da istog razloga sam došao na ovu ideju, ali imam još jednu, možda čak i jaču ideju koju ćete da vidite uskoro. Znači, ništa se ne skirajte, dobro, ovo sam uspio da srušim, molim te. Halo, dobro je, kako sam doktorski ovo odradio i postavio ovu vodu. Pa ljudi moji, pa de recite da nije dobro.
Znači, bukvalno je platforma nestala ispod mene, ali uspio sam da se spasim nekako. I sad šta moram? Moram novu platformu da napravim, a nema problema, znači samo da ja vodu ne ugasim. Jer ako vidi ovo, pa sad moram i ovo da srušim. Dobro, ovaj blok se malo brže ruši nego Iron Bar, definitivno, tako da, ajmo da ovo riješimo odmah, bravo. I sad moram malo da oslobodim prostora ovdje. Mlijeko ću da držim tu za svaki slučaj. Imam i lava bucket, a imam i još jednu kopu vode. Tako da, ajmo nju da postavimo možda ovdje čak. Znači, ono, čisto da se obezbijedimo što se platforme tiče. Za sad bomba izgleda. Volio bi neku kuću da napravim. Evo ga, neki armor. Dobro, i ja. Ovo nije dobro, ljudi moji. Ovo nije dobro, 100%. Bravo, bravo, kretino, bravo. Evo vidite. Sad imam lava bucket i mogu ovo da popim i automatski da sklonim ove pušne. I jao, brate moj, tašni ove efekte, tu hoću da kažem. Gledajte vi šta sam ja ovdje napravio. Znači, ovo je, ne daj ti Bože, nikom. Čekaj samo da izbacim odmah ovo. Vidi šta sam dobio. E, dobio sam ovdje i neka jaja od životinja neki. Dobro, šta sam dobio odavde, nisam ništa. Sad ovom se ne sviđa, ljudi moji, ne sviđa mi se ovo nikako, ali u jednu ruku je možda i dobro, iz razloga tog što mi ovo sad dođe kao ovaj platforma neka iznad mene i ako bi slučajno nešto krenulo da pada s neba, ovaj mogu da se odbranim. Gledaj šta sam dobio, halo, luck of the sea, dobro, i sad mogu da pecam sa ovim, jel tako? Ja mislim da mogu da pecam ovdje, ajde da probamo, izgleda da ne mogu. Znači, ne veze, bože moj, šta je tu je, tako je kako je za sad. Idemo dalje, daj mi neki pikeks, znam se da ne dobijem pikeks ili barem neko drvo do kraja videa. Pa tačno ne bilo dobro, Roki. Znači, halo, izbrojite dole u komentarima koliko sam blokova srušio rukom do sad, eto. Do sad ili možda čak i do kraja videa, ovaj, ako već ne dobijem neki pikeks ili neko drvo. Ajde, još malo, to je to, odlično. E sad, pošto ja imam ovdje, znači, ovaj, još neki armor. Ovo ćemo da obučemo, a ovo ću da izbacim, znači, neke ove stvari. Bone meal ću da ostavim, jer ako bi dobio sapling, ovaj, to bi mi dosta pomoglo. String ću isto tako da ostavim. I dobro, ajde, ove stvari manje više, čeka da izbacim i ove dvije kofe, znači, to mi ne treba. I jao, coin sam zapravo, ja trebao da bacim. Jesam međen, majko, moja mila, ne vezi. Joj, nemam hrane, u problemu sam sa hranom, mogu kako od ovog dobro hrane, ne mogu od ovog samo seed dobija. Evo ga, bila hrana. I jao, ljudi, diamondi. Diamonde sam dobio, ali džaba meni diamondi kad ja ne mogu, čovječe, ništa, halo. Pa ne mogu ništa sebi da napravim ovdje sa diamondima. Pa šta ću sad, kad mogu kako ono tipa da svičujem, znači za diamonde, da dam diamonde za crafting table, to bila bomba. Opa, lucky bow, luck nula. Znači nikakav je ovo bow. Možda, a možda i dobar. Sad imamo ovdje jedan gold blok da srušimo. Tako da idemo lagano. Znači srušimo njeg i onda ćemo da pojedemo još ono malo torte. I nadat ću se uskoro nekom drvetu. Znači ako ikako moguće. Jer vidite i sam dobijem, znači, sve stvari koje ne bi trebao da dobijem. Mislim ono, treba će mi u jednom momentu definitivno. Ali ovaj ne bar još uvijek. Znači ajmo dalje. Šta sam sad dobio? Dobio sam ponovo neki mač. I to ovaj mač je daleko jači. Tako da uzet ćemo njeg, mislim nije daleko. Ali razumijete, vidi opet gold. Halo, vidi gore diamonda, vidi gore svega. Ne veze, diamonde ću da ostavim. Logično, ako bi dobio drvo, da napravim crafting table i onda da napravim sebi ili jači armor ili možda pickax. Ono, prejak pickax da napravim. Odmah dijamantski pickax, to ti je to. Ajmo, ruši danas, dobar. Šta je ovo sad, jel ovo mogu da bacim negdje, jel? Znači, Nether Star sam dobio, ali ne znam šta radim s njim, izgleda ništa. I jao, vještica, marš odabij dole. To je to, valjda neće se popijet, halo. Neće, nema teoretske šanse. Znači, dobro, gledajte šta je ovi šišmiša. Mada i da mi je bacila poison, ja imam ovo čudo. Ne. Dobro, odbrana majstorska. Ajmo odmah ovo da rušimo ovdje. Opa, neki malo možda jači armor. Joj, ja moram nekako izaći odavde. Ljudi, vidite li vi problema, noć pada. Ja bukvalno nemam ovdje ništa. Znači, gotovo je, razumiješ, ne mogu da prespavam. Ne mogu ništa, ali šta mogu da uradim, mogu da osvijetlim sebi malo ovu platformu. I također mogu da je proširim. A kako ću osvijet? Pa imam lava bucket, tako da prosto ovaj, pustit ću lavu, nek ide dole. Ovaj, i to ti je to. Ajmo ovo, hoću kruž danas, molim te, dobro. Joj, izgleda, ljudi moji, da će baš noć da padne dok ja ovo sve srušim. Mislim, već je pala noć, ali ne veze. Šta je tu je, tako je kako je, Roki, tako je kako je. Znači, još uvijek drveta nema, a izgleda da ga neće ni biti. Nažalost, ali bože moj. Samo polako, opušteno, smireno, znači hrana mi je najveći problem.
Tako da, ajde, hoću srušiti ovo danas. Molim te, još samo malo, Rocky. Halo, to je to, odlično. I gledaj, sad ovo srušim fazon i opet se nešto spawnuje. Čekajte da vidim ja ovako. Pa imam ovi torti. Pa to mi reci, to je to, imam hrane. Dobro je, ovo ću da bacim. Ovo ću možda isto tako da bacim i da uzmem odavde ovi kao stvari. Čekajte, sam da izbacim, znači, ove neke nepotrebne stvari koje mi ovdje stoje džaba. Dobro, evo, armor neki, dobro, to ništa, evo ga, dobro je, dobro sam oprimljen, iskreno, tako da i ako me ko napao, ljudi moji, mogu da se branim. Znači, ajmo dalje, nastavljamo dalje sa rušenjem. Halo, opet sam dobio neku čudo. Stani ovako, daj da ovo sve izbacimo odavde. Realno, jaz da sam bacio enchanting table i ovdje sve ostale neke zaznanci, ali nadam se da ću i dobiti ponovo. Diamonde definitivno neću da bacam, ali još uvijek imam samo jedan string, tako da to mi ne odgovara. Bone meal ostavljamo. Halo, gdje, šta sam sad pokupio, brate moj, nemam pojma. Čekaj, evo ovo ću da bacim, ajmo dalje. Šta je sad? Ne znam, ali ono što znam jeste da ću da uzmem sad ovo čudo i ovamo ću da malo osvijetlim sa ovim, a i usput ću da postavim lavu tu. Znači, ono, ništa se ne skirajte, moramo lavu da postavimo, ajmo hop. Dobar, lava ide i ja kad ne padem, pa zamislite da sam pao na sopstveni trep, pa tašto mi dobro ne bilo. Šta je ovo, vidi šta ja dobijem, kakve ja gluposti. Halo, Rocky, ko je ovaj? Hero Villager. Čekaj, mogu li te spati? Ne mogu ja tebe spati. Dobro, sve u redu, ljudi, živ sam, voda me je ponovo spasla. Mislim, znam da vam je trenutno možda malo tamnije, ali bože moj, šta je tu je. Bitno je da sam ja preživio, a izgleda da onaj villager nije, tako da žao mi je. Ajmo da ovo postavimo ovde, hop, dobro. I da li bi ja sad smio da postavim, a smijem ovde da postavim, znači neću da uništim ovo čudo. Opet ovi neke svinje i sad sam definitivno poginuo, ali dobro je, pa sam još uvijek tu. Znači, ne vezi. Šta je tu je, ljudi moji, zaginuo sam, ali nastavljamo dalje. Opet sam na platformi, odmah se spawnuo i sad imam obsidijan. Tako da sa obsidijanom možda mi mogu nešto da napravim. Realno. Pa trebao sam da čuvam obsidijan, braćo. Znači, trebao sam da čuvam obsidijan i onda bi bukvalno legende napravio kao... Napravio bi nešto oko sebe od obsidijana i onda bi mogo lagano da otvaram i ne bi me ponovo moglo da ubije... Mislim, ne bi me ponovo moglo da ubije TNT. Ovo ću da postavim, bravo, eto što sam postavio i tu ja slime krenu iznad glavi da postavljam. E, sad sam u velikim problemima. ISKR, ili ti ga iskreno, Rocky, u velikim sam problema. Vidio ovo, ja TNT dobijem, pa šta ću, neću sam se postavljati TNT. Ljudi moji, pogledajte na šta ovo moje ostrovo liči, ni na šta. Mislim, bukvalno. Dobro, s obzirom da sam krenuo od jednog bloka. Ovo. Samo sekund, vidi ovo, pa to Rocky, pa to mi reci, pa to bože, ja međe dobio, znači i pikek sam dobio i sjekiru dobio i tek sad sam provalio, odlično, sad je druga priča, sad ću konačno ovo sve moću ovdje da rašistim, ljudi moj, još kad bi krevet dobio i kad mogu prespavat, to bomba bila, jer realno ja kontam da je to uspjeh. Znači, ja kontam da je to uspjeh kad ovdje uspiješ da dobiješ krevet i da prespavaš. Čekaj, možda imam string, nažalost sam sav izgubio. Ovdje ne vidim ništa. Šta je ba mato, šta? Ma marš, pis! Au, šta je ovo, moram se spas. Znači, ne mogu da vjerujem. Prošlo je možda otprilike neke 2 minute. I ja sam samo rušio blokove. A ja, kao što vidite i sami, nije baš najsjajnije. Jer ću ovdje definitivno da zaginem. Nadam se da ću možda uspjeti da iskopam ovaj blok obsidijana. Iako sam u vodi. Mada imam neki pikex i ja ovo neće valjat nikako, ljudi moji. Nikako ovo ne... Pa čekaj, pa mogu plivat? Halo, mogu plivat? Pa sad se ja sjetio, ne mogu plivat. Dobro, znači zaginuo sam, nema veze. Stvar su nažalost točile. I evo vidi problema, sad majko mana. Pa šta ću sad? Halo, čekaj, imam ja taktiku, sad ću ovo dozdo rušit. Znači ne bil se ono gore, možda sklonilo. Op, ruši. Sad je trenutno malo igrica glasija, ljudi moji, ali nema veze. Ajmo, moram ovako da rušim. Znači, moram ovako da rušim jer definitivno neću skoro srušiti ovaj obsidijan koji se sponovo. Ajde, opa, daj neki TNT sad, molim te. Halo, može li TNT? TNT, sve ovo, mislim, do duše ništa nije TNT ovo, ništa vidi ovo, tri ove mega box kutije ja dobijem. Ajmo, op, sruši jednu. Tu sam vodu dobio i eto ga, zaginuo sam. Da vidimo, ovdje se nažalost ništa nije raščistilo. Ali zato... opet TNT. Ljudi,
Ja sam već zaginuo 3-4 puta, koliko već. Ne mogu ovu vodu da sklonim nikako, znači, braću. Vjerujte mi, jako je teško jer trenutno nemam ni jednog bloka. Vidio ovdje čest, dobro, ništa iz česta. Ajmo lagano, ovo ruši. Ruši, dobar. Uzijet ću sad čest i postavit ću čest na ono mjesto u nadi da će ova voda da nestane. Bravo, pa ne tu konjino jedno, ne vezi. Ne vezi, daj blokova, molim te. Halo, molim te mi daj blokova neki. Ma blokove mi daj, vidi ovo. Vidi ovo šta ja dobijem. Mrtole, odabijem vještice, ja ne mogu da vjerujem. Ljudi, evo sviće. Sviće polako, a ja sam, znači, u velikim problemima. Vidite i sam, znači, od moje platforme ništa nije ostalo, mislim, ostalo je, razumijete, ali to je druge strane, sa strane, bukvalno, koja mi ne treba, daj mi samo neki blok, op, jel ovo dobro, nije dobro, imam blokova, ne imam blokova, znači, stvarno, možda čak i ako dobijem neki blok, svi blokovi idu dole, tako da, i jao, dobio sam slijepilo, znači, mislim, sad ništa ne vidim, tako da, blindness je tu i slowness je tu. Znači, šta ću sad, Roki, daj mi, molim te, samo blok neki, samo blok vidi ovih svinja, marš! Halo, ja ne znam gdje sam, ljudi moji. Braćo, ja stvarno ne znam gdje sam, izgubio sam se, ništa ne vidim. Pa kako i da vidim, Roki, kako i da vidim, vidi, halo! Mislim da sam pao, ljudi moji. Mislim da sam, ma da, definitivno sam pao u voj, tako da, ja sam svoju ovdje karijeru završio, ali sad sam se ponovo iznad. Tako da, ajde da probamo sad odavde nešto da napravimo, et, jel vi vidite ovo? Pa nikako ne valjaju mi mega box kutije. Znači, daj mi nešto, čovječe, dobro, dobro, a vrijedno, razumijem. Vidi, vidi, evo hrane barem, ajde barem malo hrane sam dobio, ljudi moj. Ni na što ovo neće lišta, ali ne vezi, i evo, ovi međeni su pali. Dobro, nažalost, izgleda da sam definitivno failovo ovdje preživljavanje. Ako ništa, dobio sam opet ovaj pikex. Ajde samo da izađem gore. Jel mogu izaći, jel mogu izaći, izgleda da ne mogu izaći. Halo! Vidi ovo, majke, ne mogu izaći odavde. Halo, de, molim te, ništa. Ništa, nastavljamo dalje sa rušenjem. Evo, i opet sam se stvorio u ovom zatvoru. Obsidijan zatvoru u kojem ću definitivno sad da zaginim. Nažalost, ne mogu da mogu da zaplivam, dobro. Mislio sam da ne mogu, reko, ono, razumiješ, jer malo prije nije htjelo. Tako da, evo ga, sad sam uspio, znači, bukvalno sam isto radio što sam imalo prije, znači, ono, samo dva puta spis pritisneš, to ti je to, zaplivaš. Dobro, otvorit ćemo još jedan mega box i mislim da nisam ništa dobio, evo ga, dobro je, došao ovaj hero seljak. Vidi šta daje, ali eto što je davo, davo je i ja sam zagnu što mene zapali, braćo. Halo, šta je se ovdje desilo, ja stvarno ne znam. Uglavnom, legende, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!